ali kad smo bili djeca, smo bili i gladni. Onda budemo išli popadat i šljive i ove trešnje i krušve. I onda kada bude nas ulovili, onda budu dobili batina. I to je bilo često. Zato stvarno smo bili gladni, nije bilo stavljesta. Moj tata bude išao kopat za 5 kg krumpira i na večer bude došla doma, to bude mama skuhala i skoro se pojedi. Nije bilo drugoga. I tako je to bilo to vrijeme. To je bilo najgore dane u životu.